Dobar dan, poštovani mladi pčelari, početnici. Nadam se da ste u najveće počeli da radite, da pripremate vaše košnice, ako niste još ima vremena, da se pripremite i znanjem i opremom za novu pčelarsku godinu. Eto, ja sam uneo jednu košnicu moju u svojoj sobi, jer je na polju dosta hladno, pada sneg, sada je 10. februar, ali eto, kod nas u Timočkoj krajini je tako, kada je u onom delu Srbije lepo vreme, kod nas pada sneg ili kiša i obratno itd. Nadam se da ste već, kažem vam, nabavili sanduke, možda su oni malo ostareli, možda su propali. Sve to treba u ovom periodu sada to popraviti. Ja sam imao 5, 6, 7 sanduka na samom pčelinjaku u kojima nije bilo pčela, međutim, sanduci koji se ne koriste na pčelinjaku, isto možda i čak i brže propadaju nego da su sa pčelom. Pčela ipak te sanduke malo održava i tako. Međutim, ovi sanduci su bili prazni i s obzirom da sam ja rešio da oformim taj novi pčelinjak, onda sam ja te sanduke prebacio kod mene kući. Lepo sam sa onim femom za skidanje farbe skidao ono što je bilo propalo, jer to propada od sunca, od kiše, od sve moguće. Kada sam to skinuo, onda sam uzeo brusni kit i popunio sve rupe. Nakon toga, onda sam uzeo osnovnu boju za drvo, normalno, premazao jedan put sve moje košnice, a onda sam svaku košnicu ofarbao u drugoj boji. Druga boja je u pitanju samo ove tri strane, dok je prednja strana kod svih košnica bela. Zašto bela? E, to ćemo tek da doznamo kad budemo došli na pčelinje. Sada je još uvijek mala tajna. Unutra, ako može da se vidi, ja sam i malo veće rupe propunio sa brusnim kitom unutra. Mada sa špaklom sam ja ove manje rupe i sa femom utisnuo sam vosak u ovim porama što ima na drvetu, tako da sam na neki način zatvorio sve to da ne bi to pčela gubila vreme. Sve sam to očistio unutra. Isto fem, jako brzo to ide. I praktično i sve. I donja žičana mreža je ona očišćena. Unutra ima žičana mreža. Evo, može da se vidi. Evo, vidimo se. Znači, žičana mreža dole i ona, onda sam očistio i žičani zbeg koji ide od ozgo i na kraju krov. Znači,
nekako sam ja ovu košnicu, odnosno sve ove moje koje sam ja reparirao, koje sam malo ofarbao, produžio sam im vek još sigurno za jedno 3 godine. Pa opet, kiša, sunce, sneg, kiša, sunce, sneg i to normalno da propada. Pa evo, to je to što sam hteo da vam kažem ovog puta što se tiče čišćenja opreme, odnosno čišćenje i farbanje, odnosno da se košnice osposobljavaju za novu pčelarsku sezonu. Nadam se da ova godina neće da bude kao prošla godina, da podbaci. Zato mi se spremamo kao da će da bude normalna godina, odnosno... E pa, eto, to je to. Vrlo kratko jeste, ali samo kao koliko da vas podsjetim da ovo morate da uradite sada. Ne čekajte mart mesec, već je kasno onda. Pčela neće da čeka.